Veliki pozdrav iz Zavoda za javno zdravlje. Nekako svi odahnemo kada ovih dana stigne iz Zavoda za javno zdravlje informacija da nema novih laboratorijski potvrđenih slučajeva obolevanja od koronavirusa i u narednim minutima upravo razgovaramo sa doktorkom Radmilom Zec, epidemiologom Zavoda za javno zdravlje, da vidimo kakva je epidemiološka situacija, kako je u ovom trenutku ocenjuje i praktično šta nam sledi već zakoračili smo u septembar mesec. Doktor Kazec, eto, ja se lično negde obradujem kad god stigne mail od vas i čujemo da je situacija nesigurna, ali stabilna. To stabilna negde unosi u stvari jednu vrstu optimizma kod nas, da smo negde svi odgovorni i da se polako, kažemo, ona situacija koju smo imali možda prethodnih meseci negde polako smiruje. Da li je to zaista tako? Pa upravo ta nesigurna situacija i stabilna prelazi u povoljnu. U ovom trenutku mi možemo reći da je povoljna iz razloga što je od 15. avgusta registrovano samo pojedinačnih 4 slučaja koji su sa razmakom od nekoliko dana, uglavnom su negativni rezultati, što ne znači da u populaciji nema virusa. Narodski rečeno, kapsu slučajevi, znači pojedinačni tu i tamo, sigurno da još ima, virus se nije izgubio, ima ga, ali ćemo svim merama zajedničkim koje su stvarno dale rezultate, pogotovo na našem okrugu mi možemo biti zadovoljni, jer nije slična i ista situacija na svim okruzima u Srbiji, da održimo tu situaciju epidemiološku. Početak škola i rada vrtića i sve funkcioniše, odnosno svi radimo, znači ulazimo u jesen, period kada smo više i unutra, znači sami kolektivi jesu milje, da kažem, osetljiva populacija na jednom mestu da se virus možda prenosi. Samim tim merama koje je Ministarstvo prosvete u saradnji sa Ministarstvom zdravlja donelo, kako će se organizovati nastava, da ne ponavljam, to je već i bilo i preko javnog servisa i stalno se priča, škole imaju isto jasne preporuke, mere, kako će se organizovati nastava, vrtići takođe. Sigurno da će biti rizik, ali ako se svi pridržavaju tih mera, svakako će biti u narednom periodu bezbednije i nećemo ući naglo ako se i pojavi virus i ako počne da se prenosi, naglo da ne bude veliki broj obolelih. Kako ćemo mi to pratiti kao i u pandemiji? Da, to je negde važno u stvari. Vi ste Centar za kontrolu i prevenciju bolesti i do sada ste u stvari koordinirali kompletno na teritoriji celog okruga. E sada ovo znači mnogo više ljudi, mnogo veća frekvencija, naročito u predškolskoj ustanovi. Tu imamo, deca su više mala da bi nosila maske, ali je potrebno da svi u stvari činioci tog procesa budu odgovorni i vaspitači, ali tako i roditelji sa druge strane. Tu će najveću ulogu odigrati prijemno-trijažna služba, odnosno sami roditelji neće dovoditi decu ukoliko je neko od njih oboleo, da samim tim i dete ne bi trebali da vode u vrtić, a i na samom prijemu merenje temperature, pregled dece, u toku boravka u vrtiću, ukoliko se dete dobije temperaturu, imaju prostor za izolaciju, prijemno-trijažna, odnosno medicinski deo te sestre koje će brinuti o toj decu i razređenost grupa, odnosno mali broj dece, što manji broj dece po grupama, što će biti malo teže u prostorno, da kažem, i kadrovski kapaciteti nisu toliko s obzirom na veliki broj upisane deca, ali sukcesivno će se deca voditi u vrtić po manjim grupama, znači da ne bi došlo do naglog eksplozivnog porasta broja obolelih, kako se to i desi. A što se tiče škola i uopšte i vrtića, mi smo imali iskustvo i u pandemiji gripa 2009. na 10. kada smo na dnevnom nivou dobijali od svih škola na okrugu i svih vrtića razlog odsustva dece zbog gripa. Ovo će biti praktično i zbog COVID-a ukoliko se desi, ali to će biti u nekoj fazi ako krene epidemijski
sledeći talas uopšte ako krene. Ali će morati da se negde i ažuriraju podaci, vi ćete morati, ako ne na dnevnom, bar možda na dnevnom se radi, ali tako, kompletna analiza, u kontaktu ste sa njima, tako će se praktično pratiti situacija? Jeste, na dnevnom nivou mailom će dostavljati prikaz odsustva dece po ustanovama, jer to je bitno, neće se javiti svuda odjednom. Možda u nekoj grupi, u nekom kolektivu, da kažem u školi, u nekom razredu, neće svi odjednom. Praktično sve ove mere koje će doprineti da se ne proširi odjednom na sve, da se to samo na tom mestu, kao što kažemo epidemiološki žarište, ugasi. To je jako bitno. Kao što smo imali i u ovom letnjem talasu u pojedinim ustanovama, pa smo ono gasili požar tamo gde obole ljudi, izoluju se, kontakti se izoluju i to daje stvarno rezultate. Doktorka, hvala vam na ovim informacijama. Čini se da je ovo negde najznačajnije u ovom trenutku roditeljima. Oni najviše negde brinu. Deci je bitno društvo, da se druže što u vrtiću, što u školi, a mi ćemo naravno biti svakodnevno u kontaktu sa vama. Ostaje nam da naviknemo da živimo sa COVID-om i da se svi ponašamo, da nam maska postane sastavni deo garderobe i da tako živimo u narednim mesecima. Izgleda da nema druge. Hvala još jednom. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije iz Zavoda za javno zdravlje. Ostanite naravno i dalje uz nas, Boro, eto za koji trenutak javit ćemo se, da kažemo, iz dvorišta predškolskog dispanzera. Negde je važno da roditeljima ponovo damo informaciju. Eto, podsjećam da i ovih dana su velike gužve u predškolskom dispanzeru upravo zbog izdavanja lekarskih uverenja. Negde je zapelo u toj komunikaciji između vrtića i predškolske ustanove. Vidjet ćemo, očekujemo i direktora Doma zdravlja.